ti se men čini? Ne čini ti se, ja sam prava banan, nemoj me pojesti. Kako si uopće posao banana? Popio sam napitak, ali to je sad duga priča, pomozi mi da se vratim na trag. Žao mi je, ali peti sam razred. Pa ne znam, nisam baš ekologičar. O, ne, ne. Ako se mama vrati, bit će jako ljuta na mene, a obećao sam joj da neću da pitak. Jo, što sam to uradio? A što ću ja raditi, ja sam pregladan. Okej. Slušaj, napravit ću sve što može. Moj tata je ekologičar. Pa, vajda on radi u laboratoriji, pa to vajda može natrag vratiti kakav si bio. Hvala ti puno, to mi puno znači. Puno pričanja s ocem kasnije. Ha? Moj tata me skroz mrzi. Zašto? Rekao sam da ne lažem. Šta? Ali ovo je istina! Ali rekao je da nikad nije vidio taj slučaj i mislio da lažem. Sad on mene mrzi. Okej, zahvaljujući tebi, ja sam očajan i ti si očajan, ali riješit ćemo to. Vajda, samo moraš prijeći nekoliko levela. Da trebam dole. No, neću ti to reći. Aj, molim te, reci mi. Morat ćeš. Ne znam. Žao mi je. Morat ćeš. Čitao sam u knjizi ekologije, ako ne budeš, pa budi proto banana, umrećeš za uvijek. To treba da znači. Banan ima samo jedan dan života. Stvarno? Da. Žao mi je, idem pomoć. Okej. Jesi li spreman? Ček! Samo, daj mi telefon. Ne mogu, pojao sam ga. Ma i šta da ne pojedeš? Zbodi me. Žao mi je.